Želeo bih da se na početku i pored nevremena koje je prethodilo obeležavanju ove teške godišnjice, hoću da se zahvalim svim ljudima, velikom broju ljudi iz Republike Srpske koji su ovde došli i malobrojnim građanima Srbije, jer kao što je rekao predsednik Dodik, bez poznaje, bez saznanja i bez sećanja na ono kroz šta smo prošli, teško da bismo umeli i teško da ćemo uspeti da izgradimo sigurniju i bolju budućnost za našu decu. Hvala vam što ste ovde, jer pokazujete da nikada nećemo zaboraviti ono što nam se dogodilo i da ćemo u budućnosti uvek snažno se suprotstaviti pokušaju da ono što nam se dogodilo vrati se. Nalazimo se, poštovani prijatelji i potomci stradalih, na svetom, na za nas Srbe najtužnijem i najvažnijem mestu. Na mestu na kojem se tišina čuje, čak i kad galamimo i vičemo s ove govornice, jer ta tišina progutala je vrisku i bol naših ljudi koji su u ustaškoj državi ubijani samo zato što su drugačijeg, obično srpskog roda, jevrejskog ili romskog porekla. Do tada neviđeno zlo se desilo ovde, na ovom mestu, u Jasenovcu, Gradini, najvećem koncentracionom logoru na Balkanu koji je bio jedan od najstrašnijih mesta smrti u porobljenoj Evropi. Uspostavljeni od Ustaške nezavisne države Hrvatske u avgustu 1941. i neprekidno je delovao sve do aprila 1945. kada je grupa od 1075 preostalih logoraša na današnji dan pre 72 godine preduzela očajnički korak tako što su goloruki, iscrpljeni, namučeni krenuli u proboj protiv dobro naoružanih ustaških dželata. Znali su da će retko ko od njih preživeti. Znali su da će većina biti ubijeni. Odlučili su da ne čekaju smrt, već da je krenu u susret, da poslednje atome svoje snage usmere protiv brojnijeg i nadmoćnijeg neprijatelja u trci sa malenom šansom za životom u borbi za to malo slobode. Kada god dođem ovde, i zahvalan sam predsedniku Dodiku što Srbija i Srpska svake godine obeležavaju važne i teške datume iz naše istorije. I bio sam ponosan nedavno kada je u Grdelici zajedno sa nama na 18 godina užasnog bombardovanja, agresije i napada na Republiku Srbije koju je sproveo NATO, on došao u Leskovačku opštinu na jug Srbije i pokazao šta i narod Republike Srpske misli o tome. Tako je i naša obaveza da uvek budemo ovde, jer potomaka jasenovačkih žrtava, kao što je rekao Mile, ima ovde u Republici Srpskoj, a ima ih isto toliko, možda i više, i u našoj Srbiji današnjoj, u kojoj se ne govori toliko često, a govorit će se sve više, govorit će se sve snažnije, govorit će se sve hrabrije, baš zato da se nikada više ni u Srbiji ni u Srpskoj iste stvari ne bi događale. Dolazio sam više puta i nastavit ću da dolazim. I muči me jedna stvar koja nije pitanje prioriteta, ali jeste pitanje razloga, svrhe i cilja, i glasi kome da se obratimo. Da li onima ispod nas, na metar i po pod zemljom, a podsjetit ću vas da je to jedno od najvećih stratišta na Balkanu u Drugom svjetskom ratu, stratište u kojem je u plitke i uske grobnice natrpano stotine hiljade izmučenih i iskasapljenih tela. I da li da im kažem da mi je žao? I šta bi to moje ili bilo čije drugo žao mi je uopšte značilo? Ili da im kažem da ih pamtimo i da znamo i da se neće ponoviti to što tada pre više od 70 godina nismo mogli da sprečimo? I da li će mi verovati i žrtve i oni koji su ostali posle njih? I da li uopšte postoji reč koja može da njima danas nešto znači, da ih učini spokojnim i da eho njihovih krika koji danas postoji bar za trunku ublaži i smiri? Ili da se, vaša svetosti, obratim onome gore, onom iznad nas koji je sve video i čuo, zabeležio i šta u tom slučaju da mu kažem, da ga pitam, da li je jedno zašto dovoljno za svo ovo naše smrti? Da li bi jedno pomozi bilo dovoljno da spreči povratak zla? I da li bi jedno prosti moglo da spere i svu krv i sav greh koji su ovde proliveni i počinjeni u ime čiste krvi i vere bez greha? Na kraju muči mi šta da kažem vama, nama, koji smo se ponovo zatekli ovde, između zemlje i neba, između žrtava i najvećeg sudije, smrti i večnosti, u vremenu koje je možda još samo jedno, isto tako između vreme,
ono u kojem se očekuje neko novo zlo, sveopšte, pomahnitalo i ubilačko. I kako mi danas da to vreme sprečimo? Kako da se od njega odbranimo? Kako da ubedimo sve da nam to vreme nije potrebno i da ga nećemo i ne želimo nikada više nikome? Sve zajedno kada dođemo ovde, porazi me, nećete verovati šta, banalnost. Ona banalnost samog zla u kojoj je pisala Hannah Arendt. Ona banalnost koju je Leonard Cohen u pesmi Šta sve treba znati o Adolfu Eichmannu opisao sa samo nekoliko reči. Kosa i oči su mu bili obični, težina i visina srednji, inteligencija prosečna i nikakvih osobenih znaka nije imao. Isti takvi su ubijali ovde i ubijali su maljevima, srbosecima, kocima, bajonetima, sekirama, nogama, mecima, čime su stigli. Zime im je služila da ubiju i leto im je služilo da ubiju. U krematorije su gurali žive ljude, decu su gušili glasom ili ih razbijali o zid. I ubili su, kako se hvalio ustaša nad ustašama Maks Luburić, običan, srednji i prosečan, baš kao Eichmann, više ljudi nego Otomanska imperija tokom svojih pohoda u Evropu. Ubijali su Srbe sa zanosom, veseli, upotrebljavajući konačno svu svoju maštu. Ubijali su ih takmičeći se međusobno ko će više. Ubijali su ih bez trunke bilo kakvog osjećaja krivice, verujući duboko u ispravnost klanja i ubijanja, uništavanja čitavog jednog naroda, svega što su radili. I da su posle svega toga pobedili, pitala je Hannah Arendt u svom izveštaju sa sučenja baš takvom prosečnom, običnom, osrednjem Eichmannu, da li bi ih grizla savest? Da li bi bili svesni sobstvene i banalnosti zla koje su počinili? Da li bi se preobrazili, postali nadprosečni, neobičniji, viši, teži, pametniji? Da li su zaista zato ubijali, da bi oni i njihov narod, narodu čije ime su činili zlo, postali i postao bolji? I u sve to, da li i danas veruju, kao što je verovao Eichmann, da bi bilo sasvim u redu i da su pobili mnogo više? Njegova cifra, ona koju je zbog svoje krvi i svog naroda smatrao opravdanom, bila je po sobstvenom svedočenju 10,3 miliona Jevreja, mrtvih, da bi njegovom narodu bilo bolje. Kolika je cifra, koliko mrtvih Srba zadovoljavala potrebe veće i bolje Hrvatske? 20 do 200 Srba, Jevreja i Roma dnevno, koliko ih je po svedočanstvima samih zločinaca, ne žrtava, već zločinaca, ubijana samo u septembru 1941. godine, očigledno nije bilo ni približno dovoljno. I sve jasenovačke brojke i svi podaci o istrebljenju srpskog stanovništva u Hrvatskoj, Bosanskoj krajini, Bosni i Hercegovini, oni podaci koji govore o više od milion ubijenih ljudi u NDH nisu bili dovoljni. Zato što se to zlo, banalno i obično, ne zadovoljava malim. Staviti zašiljeni kolac na nepce i onda ga sekirom ili maljem zabiti kroz celu lobanju nije bila mera samo za neke od ovdašnjih logoraša. To je bio master plan, državni i zvanični, za čitav jedan narod. I to zato što je neko imao platformu da će drugi narod, kada istrebi taj nepodobni, neprijateljski narod, sam postati bolji, bogatiji i uspešniji. I to ovde i danas niko ne sme da zaboravi. Da nije reč samo o tome koliko je ljudi ubijeno, nego o tome koliko ljudi su hteli da ubiju. I o tome da je to ubijanje zvanično bilo opravdano, dopušteno i više od toga poželjno. I to da je platforma državna bila država čiste krvi, u kojoj će se svaka nečista srpska krv proliti. To je najbolje formulisao ustaški ministar Mile Budak. Uzgred, taj ustaški ministar danas ima ulicu u više od 15 gradova u evropskoj Hrvatskoj. Krajem maja 1941. godine u jednom selu pored Gospića u svom programu, poznatom kao Ustaško sveto trojstvo, rekao je: trećinu Srba ćemo pobiti, trećinu protjerati u Srbiju, trećinu prekrstiti i od njih napraviti Hrvate, dok će ostali biti samo zlo sjećanje. Kakvo li vam je sjećanje to danas? Sa žalošću moram da konstatujem da smo svedoci pokušaja povampirenja ustaške ideologije, koja se između ostalog ogleda u reviziji činjenica koju istorijska nauka već prihvatila. Revizija koja nastoji da rehabilitacijom nadbiskupa zagrebačkog Alojzija Stepinca skine odgovornost za antihrišćanske zločine koje su počinili pripadnici jerarhije Rimokatoličke crkve nad vernim narodom i sveštenstvom Srpske pravoslavne crkve. Čini se da nije daleko dan kada će uslediti zahtev za drugačiju sliku i o poglavniku Paveliću i prenošenje njegovih ostataka negde, svakako nedaleko odavde.
I kada danas kažu da je ovde bio radni logor i kada za tu tvrdnju dobiju priznanje, ni sami ne znaju koliko su u pravu. Mogli su starog Vukašina da pitaju ono koji im je dok su ga klali mirno govorio, samo dijete ti radi svoj posao, zato što jeste ovde bio radni logor. I u njemu je posao i rad bila smrt. I bio je to državni posao, radili su predano na tom poslu. I jedini problem je bio što ga nisu završili onako kako su hteli. Znamo to mi, zna čitav svet i znaju i oni koliko god se pravili da ne znaju. I danas i po ovoj kiši i po ovom nevremenu, pogledajte ko je danas ovde. Oni koji su pretekli i njihova deca. Oni koje nisu uspeli da zatru iako su pokušali. Oni koji danas dižu srpsku trobojku hvaleći se slobodom Srbije i Republike Srpske. Možeš da zaobiđeš Gradinu i Jasenovac. Možeš da okreneš glavu kada kraj njih prolaziš. Možeš i dan danas da kačiš table sa ustaškim pozdravima na njih. Kao što reče i predsednik Republike Srpske, i danas, na koji kilometar odavde, piše zvanično dozvoljeno i odobreno, time se hvale. Kažu, nema veze sa tim kroz šta smo prošli, već ima veze sa onim što su oni tobož preživeli. Piše za dom spremni. Jednu stvar ne možeš da zaobiđeš. Ne možeš da pobegneš od banalnosti tog zla, od njegove običnosti i prosečnosti. I ne možeš, nisi postao bolji zato što ogromnog broja Srba više nema. Naprotiv, sasvim prosečan si ostao i uvek ćeš biti niži i ništa više od srednjeg i prosečnog, običnog, bez ikakvog osobenog znaka, dok ne smogneš snage da se suočiš sa svojim zlom, dok mu ne pogledaš u lice i dok ne osetiš podjednaku i stid i odgovornost. Tražiti svoju veličinu, i to važi za sve, nije moguće bez suočavanja sa svakom svojom greškom i svakim zlom koje si počinio. Dužni smo svi mi na Balkanu da uradimo to, da se pokajemo, postidimo, a posebno su dužni oni u čije ime i za čiju korist su napravljeni i Jasenovac i Gradina i Gradiška i Jadovno i svi drugi radni logori, kako kažu, u kojima je norma merena i probijana brojem preklanih srpskih vratova. Dužni su zato što veći zločin od ovog državnog zločina ne postoji. Dužni su zato što su hteli još veći posao da naprave, zato što im je Jasenovac bio mali, nedovoljno produktivan i zato što su im jame u koje su nas bacali bile plitke, na samo metar i po ispod nas. Hteli su dublje, hteli su više, hteli su da Srba jednostavno i u Hrvatskoj i u Bosni nema. I to hteli smo i danas živi u Hrvatskoj. I svako ko hoće Hrvatsku bez kola sa srpskim tablicama, bez srpskih proizvoda, čokoladice i bombona, bez srpskog imena, srpskih crkava, kulture, želi takvu Hrvatsku. A mi sa onom Hrvatskom, normalnom Hrvatskom, običnih ljudi, ali ljudi koji žele da se ne razlikuju od drugih, već da žele da žive u miru, uvek hoćemo, možemo i moramo da sarađujemo. Ja onima koji žele da budu banalni, obični i prosečni u zlu koje drugome prave, ne mogu da pomognem. Uostalom, to i nije moj posao, njihov je. A moj posao i naš posao je da naša zemlja, da Republika Srbija i vaš, da Republika Srpska ne budu takve, ni prosečne, ni obične, ni banalne. Naš posao je da se uvek i na svakom mestu suočimo sa sobstvenim greškama, sa zlom koje su činili u naše ime i da takvi čisti stvorimo zemlju iznad proseka, iznad svakog zla. Naš posao je i danas da se suprotstavimo onima koji bi da menjaju granice na Balkanu, neki bi da prave velike Albanije, neke druge države, da prave svoje velike države ne pitajući nikoga, a ponajmanje Srbe čiju teritoriju bi da otmu. Naš posao je da ih pobedimo politički bez rata, bez sukoba. Naš posao je da objasnimo celom svetu koliko je važno braniti mir i slobodu u ovom delu sveta. Ali na kraju, ako na to budemo primorani, umećemo i sami da sačuvamo ono što je naše. A naša je sloboda, naše je pravo da budemo svoji na svome, ni danas, niti bilo kad u budućnosti tražeći bilo šta tuđe. Da stvorimo zemlju sa koje će nas čuti i zemlju sa koje ćemo moći da rastemo, zemlju koju ćemo moći i morati uvek da branimo i čuvamo, zemlju kojom ćemo da se ponosimo i koja će da se ponosi nama i koju ćemo da volimo više od svega i koja će tu ljubav nesobično da nam uzvraća. Na kraju, i zemlju na kojoj ćemo stati, jaki i veliki
i onima na metar i po ispod nas, zakopanima, moći da kažemo nikada više. I još jedan put, vaša svetosti, predsjedniče Republike Srpske, ovde na ovom mestu ponavljam, nikome i nikada više nećemo dozvoliti ni bljesak, ni oluju. Nikada i ponavljam nikome. I onome i vi znate sa kakvom odgovornošću ove reči izgovaram. Izgovorio sam ih prvi put pre 2 godine, ponovio sam ih prošle godine, ponavljam ih i danas. I zato jesmo izloženi brojnim napadima sa različitih strana, zato što će pokušavati da ukinu nezavisnost, suverenitet i pravo na život Republici Srbiji i mogućnost Republike Srbije da pomogne svome narodu, ma gde on živeo, ne želeći nikada ni pedalj tuđe teritorije. Onome iznad nas, da smo zahvaljujući svojoj snazi i veličini, svom jasnom pamćenju sposobni da oprostimo, i nama i celom svetu, da su Srbi tu, da će ostati ovde i da nikada nećemo biti banalni, prosečni i osrednji. Zato što narod koji je ovako klan i ubijan ne može da bude običan. I zato što narod koji se iz te krvi digao tako nešto ne može da zaboravi, i taj narod nikada ništa slično nikome drugom ne može da napravi. Poseban je to narod, inatan i prkosan, junački i veliki, naš srpski narod. Neki su govorili, vi Srbi umete samo da terate kontru. Ne znam da li umemo da teramo kontru. Ne znam da li smo, a jesmo, bezbroj puta grešili u svojoj istoriji. Ali znam da smo uvijek više od svega, možda više i od drugih, voleli i ljubili slobodu, jer ništa važnije i ništa preče za nas Srbe od slobode nema. I neka je večna hvala i slava svim onim žrtvama koje su takvim napravile naš narod. Nikada im to nećemo zaboraviti. Hvala svima vama koji ste danas ovde. Neka je večna slava i neka je Bogom prosto svim onima koji su na metar i po ispod nas. Svim onima koji nisu mogli da dočekaju slobodu za koju su se tako grčevito borili. Živela Republika Srbija, živela Republika Srpska i živela naša vekovna junačka borba za slobodu. Srpski narod je nepokolebljiv i neukrotiv. Sa svima drugima želimo da živimo u miru i slozi, ali nikome nećemo dati ni da pokuša, a kamoli da ponovo gazi po srpskim životima i da nam zatire seme kao što su to nekada činili. Živela Srbija, živela Srpska!